В этом бою у меня молодой... U sledećem meču me čeka protivnik iz Rusije, protiv koga ću morati malo ipak više da se zauzmem da bih dobio taj meč. Veliko hvala svim navijačima koji zaista prave neverovatnu atmosferu ovde i hvala im što me podržavaju. No, iz Rusije taktika... Taktiku za sledeći meč još uvek nemam, vidjet ćemo da napravimo nešto danas, sutra, preko sutra. Hvala mnogo mojim trenerima i Piperskom što su me spremili za ovaj meč i što će me spremiti još za sledeće mečeve, tako da vidjet ćemo kako bude prošla priprema. Danas što nada bilo. Narednog protivnika dobro poznajem i dok sam živeo u Rusiji družili smo se i bili smo dobri drugovi. Sada smo u istoj kategoriji i dobro znamo jednog drugog, tako da ćemo vidjeti šta nas čeka u toj borbi.